I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas sam odlučio da napravim giveaway na 5 miliona. Ajde da vidimo prvo ko će pozdrav. Sad ćemo da vidimo. Pozdrav za Vestron, pozdrav za Rijad Hasa, Bavke Makaveli, Elmin Halivović, Andrija Mirić, Petar Stanković, i ti. Znači ovako, imate u deskripciju moj Instagram i izvlačite, pišete mi broj od 1 do 100. Ja kad imam do 100 subscribera izvlačim i ko je pobjednik dobit će 5 miliona. To bi bilo to za ovaj klip. Vidimo se naravno.